Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog. Kao što vidite, Jelko iza mene, a sad je 23. januar, ne zamerite. Danas pričam o starcima, ljudima, tačnije starcima, babama i dedama, koji imaju preko 60 godina i glasaju. Tačnije, imaju pravo glasa. Zašto sam protiv toga? Zašto treba zabraniti starcima da glasaju? Zato što i većina mladih glasa nesavesno i bez veze za koga stigne. Starci su drugačiji. Znači, odmah da se razumemo, ja sam apolitičan, znači politika me ne zanima, pričam objektivno kako jeste. Znači, starcu obećaš mu 2 dinara penzije, on će za tih 2 dinara da glasa za koga hoćeš. Njemu kaži glasi tamo za Dalaj Lamu, on će da glasa za Dalaj Lamu. Zato što će da mu poveća penziju za 2 dinara, za 2 piškeva dinara, nema li žvaka za te pare. Za penziju tu, onda za besplatnu autobusku kartu i tako dalje. A poznato je da je više penzionera u Srbiji nego mladih ljudi. I zbog toga ti starci nama kroje sudbinu i posle ljudi kukaju što je došao pogrešna vlast. To je zbog tih ljudi koji glasaju tek onako samo da bi glasali i zato što nemaju sposobnost da razmišljaju sami, nego im neko obeća pojeftinit će hleb za 5 dinara, penzija se povećava za 2 dinara, vozite se besplatno gde hoćete i babi i dede juri bre trči pije se s onaj narod da bi glasali za pojma nemam nekoga koga oni misle da treba. Znači to je potpuno glupo što starci imaju pravo glasa zato što je njima sad je malo grubo da se tako izračavam, njima je životni vek još malo je ostalo, a mi omladina koji treba da živimo tu i da nešto stvaramo i tako dalje, znači da na nama da ostaje svet, mi ne možemo zato što su oni izabrali nekog koji je u politici već 40 godina i znaju ga babi i dede zbog nekih povišenih penzija i ostalo, došli su oni na vlast zbog tih ljudi. Znači, to je malo glupo, znači treba da im se oduzme ta dozvola zato što te babe više ne gledaju budućnost Srbije i mladih. Oni gledaju samo svoje dupe kako će da putuju u Vrnjačku banju, tamo nemam pojma nijak gde, da kupuju hleba koji je jeftiniji za 3 dinara i onda zbog tih ljudi ovo propada i posle kukamo došao je pogrešan na vlast. Mi je došao pogrešan i ljudi su ga izabrali, te babi i dede, ali dobro. Nadam se da ste me skapirali šta sam hteo da kažem. Ovo će biti malo kraći vlog, znači samo to mi je smetalo, morao sam da kažem u vezi toga. Izvinjavam se što nisam snimao vlogove ovih 5-6 dana, imao sam nekih obaveze i tako dalje, znači sada vraćamo se ponovo u igru, snimamo vlogove svakog dana i to je to. Uživajte, like, share, subscribe i vidimo se.